Zdravo svima ljudi, evo nas ponovo u novom videu i kao što vidite ovo je malo drugačiji video od bilo kog drugog kod mene na kanalu. I odlučio sam da pravim ovakve videe uvek kad naiđem na nešto glupavo što ljudi rade na internetu, kao što sam napravio za ona lažna spašavanja životinja. Možete slobodno da pogledate taj video, odličan je. Inače, ja prirodno ne koristim nikada Twitter i nikada i nisam, jer tu ljudi samo prave drame i nema ništa pametno od toga. Ali ovaj incident sam vidio na kanalu Optimus i možete slobodno da ga posjetite. Jako je dobar kanal i pratim ga. I ovaj incident je o tome kako deca ne smeju da pričaju i da postavljaju ono što vole i da rade ono što vole, jer ljudi od 20 do 30 godina, naravno ima da ih ismejavaju i svašta da im govore u komentarima. Tako da, sada ćete da čujete šta se desilo, a pre toga zamolit ću vas da lajkujete video i subscribeujte se na kanal i hvala vam puno što ste kliknuli na ovaj video. I sada, već godinama je to problem na internetu jer ljudi ismejavaju decu zbog onoga što oni vole. Neću sad da kažem da ja nikad nisam to rekao, možda sam ja nekad rekao kao haha vidi šta ovo dete voli, ne znam ja šta, ali sigurno nisam napisao ovakve gluposti i gadosti u komentare od nekog deteta koji postavlja ono što voli i radi ono što voli. Ali naravno, ako ste već dete, vama će da se svidi nešto potpuno drugo od čoveka koji ima 25 godina, ali to nije nikakav razlog da se pišu ovakvi komentari njemu, tom detetu. I evo što se desilo. Tom detetu je bio 11. rođendan i njegova torta je bila nacrtana i nacrtan je bio Jim. Ako ne znate ko je Jim, on je neki poznati, ne neki, nego najpoznatiji skoro Minecraft youtuber, speedrunner i tako. I on izbacuje one manhuntove što su jako zanimljivi za decu. Mislim, ne za decu, ja sam ih gledao naravno, ali, na primjer, kad bi ja bio dete, to bi mi bilo previše zanimljivo, bolje od svega. Tako da mogu da ga razumem zašto mu se toliko svideo Jim i želi da ima njegovu tortu. Tako da to po meni nije ništa loše. I sad mi isto nije jasno zašto je ovo toliko drugačije od torte Spidermana koju ste sigurno imali ili od nekog drugog superheroja ili nešto. Stvarno ne znam, sigurno ti koji su komentarisali sigurno su kao deca imali takve torte. Tako da ne znam u čemu je tu razlika. Ja lično ne pratim uopšte nikakve Minecraft youtubere, ni Minecraft uopšte ne pratim na YouTubeu, ali to nije razlog da mogu da ga ismejavam i da mu pišem svakakve komentare. Svaki ukus je drugačiji i o tome ne treba da se raspravlja. Tako da, ako već neko dete voli to što voli, neka voli, ne znam šta da kažem. To je njegov ukus i nema potrebe da se raspravlja o tome i da se pišu takvi komentari. A sada ću vam pokazati i te komentare. I ove sve komentare sam uzeo iz Optimusovog videa. Na primer, stavite to dete u peć. Stavite baš puno otrova u tortu, sednite i uživajte. Zbog ovoga maltretiranje treba da se vrati. O Bože. Opet stavite otrov u tortu i kažite da niste gladni. Kao, zašto? Zašto to pišete zbog deteta sa takvom tortom? Stvarno mi nije jasno i stvarno mi nije jasan mentalitet nekih ljudi na internetu. Stvarno ne znam šta da kažem. Dete ne sme da uživa u onome što voli, a sigurno i oni kad su bili mlađi, kad su imali 11 godina, i oni su sigurno nešto voleli i hteli da imaju takvu tortu. Ja sam obožavao ninja kornjače i uvek sam hteo da imam sve od ninja kornjača.
I tortu sam uvek imao, svake godine sam imao nacrtane ninja kornjače. I ne znam u čemu je tu problem sada. Sad, ako ovo dete, na primjer, imalo 18, 19, 20 godina, to bi već bilo ono malo čudno. Ali isto ne bi bilo, nema razloga za takvim komentarima. I ne znam zašto još ne razumem, možda misle da je to ovo cringe, ali ovo dete ima 11 godina, kako to može da bude cringe? I vi ste sa 11 godina radili svakakve cringe stvari, i ja sam, i svako dete, naravno. I ne znam, kad je sa 11 godina, onda nije cringe, ali na primjer, kad bi imao 20 godina, bilo bi cringe, sigurno. I stvarno ne razumem poentu ovakvih komentara i takvog ponašanja prema njemu. Pustite dete da voli i uživa u onome što voli i nemojte to da mu uskraćujete i da ga ismejavate zbog toga, jer sigurno i vi dan danas radite takve stvari. Ali, koliko god ovo bilo, ne znam nija šta, ovo nije kraj. Ima još jedna slika sa decom koje rade ono što vole i ljudi su, ne znam šta da kažem, kakvi su, odvratni su, eto, prema njima. Pogledajte ovu sliku i pogledajte komentare, molim vas. Ovo dete invalid može jedino se kreće uz pomoć ove stolice i on je uspeo da se preruši, ne znam da li je ovo bio maskenbal ili nešto, i prerušio se u Fortnite jer to je ono što voli, to je ono što voli da igra, da gleda na YouTube-u i u tome uživa. I naravno, ljudi, kao što sam malo pre rekao, su odvratni prema njemu i pogledajte šta su mu napisali sve. Ali kao prvo, svaka mu čast za ideju, ja sam impresioniran. Znači, ova ideja je svaka mu čast, stvarno mu svaka čast. A sada idemo na komentare. Hteo bih da ga gurnem sa nekih stepenica. Ovo je dokaz da su deca retardirana. I naravno, ništa od ovoga ja ne kažem, ja samo čitam komentare i govorim da ovi koji su napisali te komentare koje sada čitam, da su oni debili retardi. Ovo se desi kada igrate Fortnite, lomim vam noge, bože. A ovaj zadnji komentar stvarno neću ni da čitam jer toliko je retardiran i toliko, ne znam zašto toliko ljudi mrze ovu decu, pogotovo i ismejavaju ih, pogotovo ovo dete što je invalid i zbog toga ga ismejavaju, zbog Fortnite-a i zbog toga. Stvarno ne razumem. Pustite decu da rade ono što vole. Kad ste i vi bili deca i vi ste radili to što ste voleli i manite ih i ne razumem zašto ovo ljudi rade. Ovo je kraj videa, nadam se da vam se svidao video. Uvek kad bude ovakav neki incident na internetu, ja ću da napravim video jer ne mogu da ne ćutim, ne znam. Ako vam se svidao video, lajkujte i subscribeujte i mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav!